Podrađe ste ljudi, braćale. Glupost. Znači ljudi, evo opet snimam, nije bilo dugo videa, nedelju danas prilike, nemam pojma, ali danas sa nama je ko? Fatih, odnosno Buhav, kako već. Osam. Znači link od njegova kanala u deskripciji, dakle liku treba da se subate. Aha, na Anes ovog kanalu, Anes HD-a i Kerima Fula. Da, i Kerim Fula, da, pozdrav i njemu će biti link u deskripciji. Znači, ovi videi će izaći i na moj kanal i na Bluhavkov. Prema tome, hajde, sad ću ti ja, evo moj dek. Aha, neću ja da vidim tvoj dek. Neću. Idemo, friendly battle, uđi brzo. Iđi. Brzo. Iđi. Tu. Ej. Bravo. Ja. E, sad ćemo malo da odradimo faceta. Ja sam ljudi bio arena, sad onako spadao i ja. Ti si Arena 8. Pa normalno. Ne laži. Bogom. Te, zada, zada. E, znaš kada će se... Uuu, ne, ne. Što je malo se naučio da igra, brate moj. Od ove pušare ne možeš ništa. Gledaj se dok baci rage. Bum. A ja bacim zap. I ništa neće pomoći. Kuku, kako ovo da riješim s ovih malih? Hihihihi. Ovdje sprice bacimo. Dakle, naravno... Fireball! Bluhav, ono... Logično, ja bolje znam da igram zato što duže igram od njega. Da. Mislim, to se vidi po arenama. I ovako i da je on... Sad se vidi po arenama. Uvijek sam ja bolji, uvijek sam. Ue. Ja ću ti bombe. I šta ću sad? I na ovo trebaš... Anči, na ovo trebaš rakete. Skeleton, je me zezao. Kopirao sam nekom deku Arena 8. A gde? Ne, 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 ne. Božu bi me. Nešto. Dobre si novac, kako sam te izradio. E, ovde sad idemo skarmi da bacimo. A ja zap. Pa dosta si mi ti uzeo, brate. Sad će ovaj... Ode to ne. Da mi oduzme tower, ja mislim, aj, pustit ćete da mi oduzmeš tower. Nemoj. Nemo boga ti ovo da baciš. Eto. E što bacite? Dobro, pa tjep. Bravo je. Hvala, ajde ubij ga, ubij ga. Bravo, ja nemam pojegu da igraš. Ok, idemo malo minion horde. Fireball! Da, ljudi, kao što vidite, možda sam promukao, nemam pojma šta mi je. I tiše prešao, nemam pojma šta mi je. Nemam pojma. I to nemam pojma. Ajde, govom. Sad ga sam ti... Ne zazvaš opet da si ga stavio, brat. Nemoj tako sve isto. Juu, što me nešto zabole. E, dobro si mi odvuko, kako zove on. E, nisam pobjede, brat. Dakle, ljudi, 1-0, igrat ćemo dve runde. Daj Bože da stignemo da mi se dvije runde, ne mogu puno da snimam. Da, nemaš puno da mogu. Dobro. Dakle, eto ga, prvo sam pobedio faceta. Evo sad ćete sa drugim, rekao. Ja ću s drugim, ovaj ne valja. Evo, ovo je 100% slabiji dek. Znači, heal draft challenge, dakle to moram da probam. Ali, okej. Hajde ti se postavi, brat. Hajde. Ja sam sad... Friendly. Hajde. Evo ga, ušao sam. Ja sam... Anči, ja sam spao sa Arene. Jel me zezam na trening? Jo, brate. Lepše izgleda trava. E, imam jednu kartu iz jungle Arene. E, puuu. Kad sam bio nekako puta u jungle. Znači ljudi, dakle, potpuno zaboravio da igram ovu igricu, znači ni nemam interneta, ono. A šta drugo da radi čovjeka, nema interneta? Žalbu! Počita da napolje sa njegovim bratom. A sa mnom? Pa jeste, s tobom i s njim. A već. Top, mi puca skeleton, evo da im to. Kada sam imao freeze, bio bi ti cicko ovavde. Pa smije, znači, deko si je nit.
Ovdje. Hajde, kopline. Evo, kopline. Gleda ove gobline. Opa! Kako su mocni, brate. Pemba se još vajiš. Samo pa ćeš. I ne očekujte više u videu... Tu jo. Ajde da nastavim. Ne očekujte više u videu Ahmeda. Ne znam što mu ne da. Baba da snima sa mnom. Ne pojmo, ja... Ne pojmo, nije mi rekao. Da. Okej, samo 10 da mi se napuni. A brate, moram da se branim, jel? Da. Nećemo tako. Puća sad u njega, ne mrš. Skinuo sam, brate, dopad. Ja sam mislio da ti mi neće ništa uraditi. Ti me odra. Mislio sam da si noob, iskreno. Ako nećeš da se lažemo. Neću. Ovo goblina, ubi sve, brate. Ja mini peka. Mrziš tu pesmu. Nemam pomijeti, nisam to. Kuku. Ovde, giant. Ovde. Zap. Jel me upravo si vrijeme za... Ne! Kako mi je skinuo to dobro? Svakat čast. Kuku! Sad ćeš ti meni pevat. Sad ću ja da pevam. Sad ćeš ti da pevaš, sad ćeš. Gla, to pima, a što koristiš to? Nem pojma, to mi stavio Kerim full. Kerim? Mhm, stavio. Rekao bolje je. I am the one, the one. Da. 6 minuta. Dobro ljudi, to je za mene prekratko. I za mene. Hoćeš još da snimim kako? A? Nem pojma. Ajde, nećemo. Dakle, ljudi, ako su video klipa, ste like, share i sad ja kažem. Ajde, dobro, hajde. Imate veliki. Pas!